Molim? Taj telefon, koji ti je? iPhone. Koji? Petica. Imaš Facebook? Imam. A ti? Imam. Imaš? I što radiš ti na Facebooku? Zapisuješ se sa curama i tako. I tako? Aha. Hvala. Spokice? Neću, hvala ti. Uzmi. Neću. Kako se zoveš, Seka? Isidora. Isidora. A ti? Mile. Drago mi je Mile. Koliko imaš godine? 23. Ba si lepa za 23 godine. Pa hvala ti. Emile, ja bi časkala sa tobom, ali evo stigao mi je bus. Tako da moram da idem. Ćao, Mile. Koje pesme imaš? Imam svašta. Ne znam zašto da se čujem. Hajde, dođi. Hoćeš domaće ili strane? Domaće. Domaće. Okej, je li dobro? Šta znaš? Da repujem. Da repuješ? Da. Hoćeš da mi pokažeš nešto? Ajde. E pa slušaj, kako se zoveš? Ja, Isidore. Da, beše da. Isidore. Slušaj, Isidore, kako klizam po bitu, imam posle tog talenta da sredim tebe i ekipu, ne upoređujem se s tobom. Mnogo sam lepši, kada šetam ulicom, tvoja keva mi se smeše, kaže gde si ti? Mnogo me pališ, tarifa ti je mala, radi za potpun cigara i ne bi Mile da je smara, pošto znam da nemaš para. Pa bravo, Mile. Mile, jako mi je žao, ali ja sad moram da idem. Ali, super ti je ta pesmica. I ti si baš super. Ajde, ćao, Mile. Ćao. Daj mi kupu. Vidi bre, šta hoćeš ti? Kupu njede. Sam ti našao posao, sam ti to rekao. To ti radi. To ja da radim, no? Da. Mile! Idi, peri šofer, šajbne, svako će ti da po koju klijentu ideš kući posle, ko svoj čovek. Pošten posao nećeš, a da žicaš hoćeš. To još volim. A voliš? Da. A onda žicaj, Mile, nema kupona. Žicaj. Daj mi jedno, što si takav? Gde je Bora? Bora nije tu, rekao sam ti. Obećao da će da me vodi, da spavam kod njega kući. U selu. I ti si čuo isto? Čuo sam, ali ima problema sa leđima, pa je morao da ostane kod kuće, otvorio bolovanje. Neće dolaziti neko vreme na posao. Ajde, jedi. Hoću
kupite novine? Ne treba, hvala ti. A uzi, nisu skupe. Pa neću, ja ću. A, i uzi, nisu piše, skupe. Piše na netu, sam čitao da... Šti? Ne treba, hvala ti. Da, a nisu skupe. Nekim biljkama ne treba. Daj koliko daš, ajde. Šti? Pa uzeli smo već jedan, ne treba više, šta? Ajde, uzi jedan. Daj, ma nemam ništa sitno sada. Daj mi krupno, šta? Prvo imam krupno. Ali, šta sam ja rekao da će ti radim sledeći put kad te budem video? Papa, što ćeš mi gurat? Mamu, ti jebim, mamu, bezobrazno. Oliva je prema grazi, gledaj šta radiš. Alo, bre, gde ćeš ti? Alo, bre, ko si ti? Ko si ti? Šta traži ti ovdje? Alo, bre, ko si ti? Ko si ti, bro? Alo, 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 šta mi diraš? Ajde, beži, na što su prijatelji jedan govna, pogledaj sebe, bre. Kurvetino, bre, ajde, beži, alo, bre. Ti teritori, bre. Mi kako si, drona, na to znam. Ma jedi, bre, govna. Kizo. Alo, bre. Beži, bro, tamo. Ko si ti? Mile. Šta trajiš ovde? Prodajem novine. Ko treba da prodaš ovde novine? Sam sebi. Znaš da je ovo naša teritorija. Mali ti ste za pesnice, od se bija, a? Ne budi ga, Kizo. Da li će te biješ sa mnom, alo? Neću da se bijem sa tobom. Siguran? Siguran. Jebi mu mater. Ajde, mrs kući. Ajde, mrs. Mrs. Nema sam te vidio uši ovde, majmuno. Gubiš je tamo. To je to, možda mi kupiš jedna sladole. Što, si bio doba danas? Da. Okej, okay, ajde, biri, koji ćeš? Kapi. Ibo te onaj mali, opet kapi. Ubite ga, bre! Ajmo, bre! Drži ga! Desi, Mile. Koje će biti na snazi do ko zna kada, stani. Jer je u toku treća faza rekonstrukcije. Čekaj. Preostalo nam je jedino da idemo kroz Kralja Milana ka Beogradskoj. E, čekaj, čekaj, čekaj. Desi. Dobro, šta radiš? Desi ti, nema. Šta ti je? Čekaj, polako. Došao je inspektor, ja sam. Čekaj, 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 idemo u dom, samo da popričamo. Samo da popričamo, ne boj se. Ne boj se, ne boj se, ja sam tu. Ja sam tu. Čekaj. Polako. Deć? Ajde. Ajde. Sa ovim novim kamerama, pa je od jutra zglavio pitanje do kada će trajati ovi rad. Kažu da će biti bolje za dve, najviše dve i po godine, pa vi vidite. Ono što ja mogu da vam obećam, ako glasate za mene, jeste dobra muzika, tako da pojačite ovaj radio Belgrad FM i pustite ga neke svira. Kako se zoveš ti? Mile. Mile? Da. I šta radiš ti? Čim se baviš ti? Sa futbolom. Da igraš? Prodajem novine.
Se bijete tamo na fudbalu, vam? Ne. Hm? Ne. Pa jel biješ možda starije ljude, ove penzionere? Hm? Ne. Si čuo za ove što sačekuju tamo po ulazima, pa ih tuku, pa im uzimaju pare? Pa neke i ubiju, pa... A? Ne, pripućujem sad od vas. E, znaš ko je žuti? Nem pojma ko je te. Znam za taksistu. Ako mislite na njega, znam. E, znaš gde je žuti? Taksista. Alo bre, Mile, nemoj se praviš lud bre, pitan te gde je žuti. Kako ne znaš gde je žuti? Pa taksista. Kakav taksista bre? Ma ne znam ja ko je te žuti, jo, stvarno. Vidi, Mile, ne moraš da ga štitiš. On nije tvoj prijatelj. I bolje bi bilo i za tebe i za njega da kažeš gde je. Samo kaži gde je žuti. Ko je taj dečko? Mile, ovo nije za jebancije. Poslaće te u kaznenom popravni dom, Kruševac. Razumeš? Ali ne znam stvarno gde je. Nema šta ide u Kruševac i to je to. Jeste ti pričali ovi stari kako u Kruševacu? Ne, pričao mi Jorta. Ko ti priča? Jedan drugi. Žuti? Ne. A? Nego? Miča. Ko? Jedan Miča odavde. Jel znam žutog? Ne znam ni ja ko te žuti. Mhm. Dođeš prvu noć pa ti seku dok spavaš žiletima. A te sljedeći dan tuku onim šipkama pa svaki dan tako mjesec dana. Znaš kako si življavaju ovi stariji na ovim mlađima kad dođe? Ti damo kad dođeš ima 10 dana bez prestanka te mlati. Najbolj si. Ništa ide. U Kruševcu to je to. Dobro, Mila. Hajde. Nećemo trebu umiramo, dete više. Dobro. Dobro si večko. Ajde, idi, javi se Snežan, ti danas što uvijećeš. Uzmi jaknu. I nema da bežeš više, jasno? Jasno. Što radiš bi ovdje pacan činio jedna mala? Dođi vam. Čekaj, čekaj! Dođi vam. Brate, gledaj vam, si skapirao? Brate, da. Mala. Pusti me! Vidite kako sam doveo. Jel to ona i upišani? Zašto si došao ovdje da te ubijem? Ne, ja sam samo došao da kažem žuti da ga tražu panduri. Kakvi panduri? Panduri te traže. Ti misliš da se ja plašim pandura? Ma bre, mogu samo za kura za muvati. Tako je bre, žuti. Ići ćeš u zatvor. Pa jer da te ubijem sad, neću da idem u zatvor. Čale mi u surak, eva mi u sup. Majmune mali. Šta si im rekao? Ništa. Šta si im rekao? Nisam cikara, ništa im nisam rekao. Pusti ga. Šta si usro? Šta si usro? Ajmo malo napolje. Za sve pare. Dobre. Select agent. Select district area. Exact. Target search. Mali, brate, lišno. Za tebe, brate, gledaj sad ovo. Opa! Idi, bre, u pičku, bre, materinu, bre, jebate! Evo ti još jedan. Papa! Aj, bre, u pičku, bre, materinu, bre. Zlaćani, baš voliš da ga primaš, a? A, u, brate, šta ti rekao, mali, brate. Pazi kako se ponašaš. Majmune, mali. Aj, igramo. Alo! Draško pička! Gore, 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 igraj!
Alo, bre, klinci, aj bežite tamo. Ajde, vrati se ti da igraš. Šta si radio, piško si? Moj mone, nije neću ti izgledati. Ko njih ima tebe? Ajmo da bežimo, moj mone. Beži, bre. Samo jednom bi puk onom, kako se zvao, beše Zlačanin. Jednom da ga puknem, ja mislim, otvalio bi ga. Jebem li mu materu, pičku. Koliko je sati? 15 do 5. Aha, hvala vam. Lepo mi je sat. Hvala. Penzija, deda, a? Danas, penzija. Malo nešto. Mili, znaš da se šuniš? Da. Kako se šuniš? Dobro. Slušaj ovako. Tamo priđe onom deri s leđa. Prepaši. Mi ćemo da mu odmetimo pažnju. Da čekamo. Čekao, koliko je sati? Znači, nisam ti malo pre rekao da je 5 sati. Imaš neki dinar? Ajde, nešto si. Šta je ovo? Malo ja ću krupno, bre, šta je ovo? Šta je ovo? Aj, bro, bro. Aj, bre, nešto. Aj, bre, alo, bre, šta je napada te, bre? Daj mi kasu. Gde je Bora? Neće Bora danas da dođe. Rekao mi je da će da me vodi kući. U selu. Obećao.
Uživali ste u prelepom singlu za hit Daljine, a dok željno iščekujemo novu poslasticu na tom polju te boljene, poslušajte moju omiljenu sa njega albuma Kesi etikete. Kupila sam haljinu i beč na pruge, maram u parfem sa mirisom druge. Kupila sam vazu, orgazam i aspirin, hidrofilnu gazu i nitroglicerin. Gde si malo bre? Gde si pošao ti? Gde si pošao bre? Šta je bilo? Pustite me bre! Sam ti pišao po rančevima tamo u Luna Parku. Nisam pišao po rančevima. Nisam bre po rančevima. Vidao sam ti kako bežiš bre. Gde su drugari? Gde ste drugari? Kakvi drugari bre? Nemam ja drugare. Vidi kao što se mangupira. Šta te prebijem, a? Ne! Drži ga bre! Gde si pošao? Stani to bre! Stani to, pusti ga! Jeli bre? Ti pišao po rančevima, a? Ne! Šta ne bre? Vidao sam ti kako bežiš bre, mali. Pustite me. Vidi ga što se usro, bre. Da ga okupamo malo, vrat. Ne, nemojte. Ne, što ne, bre, da tri, bre. Nemojte, to, molim vas, pustite me. Da tri, a? Pustite me. Jedan. Pusti me, bre. Pusti me, pusti me. Vidi ga, mali. Upiš, ovo. E, što si? Drži ga, bre. Drži ga ti, tebe. Drži ga ti. Drži ga, bre, čak. Pusti me, bre. Ajde ga okupamo, vrat. Ajde ga okupamo. Hoćeš? Pusti me. Zabav da se baci. Ajde. A dobro, brate, moram malo da se okupam, brate, smrdim. Debra, zamisli sad da izdronik bude beo. Au, ajde, pac ove, mali. Ajde, bre, mali, smrdo, bre, nemoj me smarat, bre, da se iz vode, bre. Ajde, garavi. Ajde, bre. Ajde, bre, mali, bre, izdronjaj, pička ti, bre, materino, maleno, bre. Ajde, bre, izdronjaj, mali, bre.